trenutno najprodavanije knjige na svetu imaju nešto zajedničko. To nije poznati ili dugovečni autor ili roman pretočen u film ili seriju. Verovali ili ne, to je TikTok. BookTokeri i BookTok su potpuno promenili čitalački ukus i publiku, a koliko su preporuke za čitanje knjiga sa TikToka popularne, svedoči to da su sredinom avgusta objavljeni dobitnici prve TikTokove književne nagrade za koju se korisnici platforme mogli da glasaju od maja meseca. Laureat je debitanski roman britansko-nigerijske spisateljice Bolu Babalole, Honey and Spice. Šta čitaju TikTok čitaoci u Srbiji? To zna moja današnja gošća Mirjana Stefanović, BookTokerka. Dobar dan i dobrodošla u 150 minuta. Dobar dan, bolje vas našla. Ja sam, moram da priznam da sam relativno skoro prvi put čuo za BookTok. Dopada mi se ideja. Proteklih 5 godina od kada je zapravo nastao TikTok, pričamo kako bi mogla neka od ovih novonastalih platformi da posluži za edukaciju. Čini mi se da je ovo upravo to o čemu smo pričali. Slažem se da, generalno ljudi kad čuju TikTok ili kad se spomenu društvene mreže, uglavnom imaju utisak kao da su društvene mreže oduzimači vremena i mislim da baš TikTok kao možda i najbrže rastuća društvena mreža sada može da se iskoristi za nešto pozitivno, u smislu možda za edukaciju ili samo za motivisanje ljudi, omladine i starijih ljudi da više čitaju. Kada si odlučila da počneš, ili na koji način si odlučila zapravo da pokreneš, ajde da kažemo, društvene mreže funkcionišu na osnovu nekih pretraga, odnosno na osnovu nekih engine-a. I ti sada kada ukucaš nešto na TikToku i kreneš da pratiš određenu stranicu, tebe jednostavno upućuje na više takvog sadržaja. Kako si došla do toga da ono što čitaš, pretočiš u nešto što bi nekome preporučila? Pa sve je počelo prvenstveno iz moje neke lične radoznalosti. Ja sam počela da čitam u karantinu kada smo svi bili zatvoreni i tada se nekako ponovo razvila moja ljubav prema knjigama, s obzirom da tad sigurno neka 3 meseca nisam radila i imala sam mnogo više slobodnog vremena nego inače. I prosto počela sam da čitam, ali nisam znala šta da čitam. I odakle uopšte da počnem opet sa čitanjem. I onda sam naravno malo istraživala po društvenim mrežama, kako YouTube, tako postoji društvena mreža Goodreads, koja je kao Facebook, recimo, za ljude koji čitaju. Dakle, ubacujete knjige koje čitate, pronalazite nove autore, nove naslove itd. I tada sam i preko YouTube-a zapravo saznala da postoji BookTok. I onda me zanimalo, naravno, šta je u pitanju. Instalirala sam društvenu mrežu i prvo je počelo kao samo gledanje stranih booktokera, generalno šta kače ljudi, šta je aktualno itd. I onda sam nekako polako počela i ja nešto da kačem i uglavnom su to bilo neki možda snimci knjiga, nešto estetično na neki način i nisam se ja pojavljivala pred kamerama. I onda sam malo i ja počela kao da snimam nešto, da pričam o knjigama ili da pokazujem svoju kolekciju knjiga itd. I primetila sam da se ljudima dopalo zato što je relativno bilo novo. Ja nisam pre toga naišla na nekog domaćeg koja je možda pričao o tome i tako, eto, sad smo došli do... Sad smo ovdje. Knjige se definitivno vraćaju u modu. Evo, pričali smo danas upravo o tome da Šveđani žele da vrate knjige čak i u školstvo. Koliko je velika zajednica booktokera u Srbiji? U Srbiji možda ne nešto pretjerano velika, ali što mi je jako drago je da zajednica sve više i više raste. Tako da sve više i više mi, s obzirom da to algoritam prati naravno šta vi gledate i šta vi plasirate, samim tim moj For You page, odnosno ta početna strana koju listate, sve više mi izbacuje ljude koji čitaju, koji pričaju o knjigama, što strani, što domaći. Da li se traži preko hashtaga ili... Možete da tražite, naravno, ne samo preko hashtag, naravno, možete i da kucate ako vas zanima neki naslov knjige u pretragi, izbacit će vam video na tu temu, ali, kažem, generalno, ja sve što otkrivam preko te početne strane For You page-a. Šta je sada trenutno popularno? Ajde da kažemo. Koliko se zapravo, ajde da krenemo od toga, koliko se razlikuje, da li ima razlike u godištima koje... Definitivno ima. Bar evo, sa čime sam se ja susretala sada, znači da imam definitivno mlađe populacije od mene, ali ima i starije. Tako da stvarno je raznovrsno što se toga tiče. A šta je sada trenutno, šta je trending? Šta je trending? Pa trending je trenutno bila neka fantastika. I definitivno rom-com, to je romantična komedija. Dakle, to je nešto što je baš trenutno zastupljeno i čak na knjigama koje se objavljuju, čak se lepi TikTok
senzacija ili znači nalepnica tačno stoji na kaveru same knjige. Da li zajednica BookTokera promoviše samo digitalne knjige ili ima i knjiga koje su u papiru? Naravno, uglavnom su to sve što se promoviše, su stvarno knjige u papiru koje možete kupiti čak i kod nas u Vulkanu i u Delfiju, ali možete naravno naručiti i iz inostranstva. Šta trenutno čitaš? Šta ja trenutno čitam? Čitam Braću Karamazove, to jako sporo ide, ali čitam i po drugi put, tako da onako baš je detaljno iščitavam. I evo sad, pošto je kraj meseca, završila sam sve knjige koje sam htjela da pročitam, tako da sada onako presecamo, pravimo presek, snimamo video šta smo pročitali ovog meseca i onda sutra već ulazimo u novi mesec, tako da ćemo vidjeti šta ćemo čitati sljedećeg meseca. S kim biraš knjige? Da li biraš sama šta ćeš čitati ili uz pomoć nekoga? Naravno, nekad sama, nekad otkrijem sama nešto preko ili TikToka ili preko društvene te mreže Goodreads. Najbolje drugarice, stalno smo u kontaktu, pošto i ona isto voli da čita, tako da stalno prebacujemo ideje jedne drugoj. Isto, BookTok, YouTube, baš dosta pratim isto tu stranu YouTube scenu, tako da uvek nalazim neke stvari, uvek imam mnogo knjiga na toj TBR listi, odnosno listi koju želim da pročitam, tako da je uvek borba. Šta čitati sledeće? Braća Karamazovi iz ličnog iskustva mogu da vam kažem, mogu da sačekaju neke godine. Tako je, slažem se. Da ne biste morali da čitate dva puta da biste shvatili šta je pisac hteo da kaže. Šta bi bila preporuka za nekoga koji je, ajde da kažemo, mlađa populacija? Ko je mlađa? Odakle početi? Odakle početi, da. Dobro pitanje. Eto, ja nisam znala odgovor kada sam počinjala. I ja sam počinjala sa klasicima, što možda i nije bio baš najbolji izbor za samo to vraćanje u svet čitanja, s obzirom da su klasici nešto što bi trebalo da se čita sporije i nije baš svaki period za neki određeni klasik. Ali definitivno možda neka dobra preporuka bi bili neki trileri za početak, zato što se brzo relativno čita i dok uđete malo u samu tu naviku čitanja. Ko voli naravno ljubavne romane, taj rom-com isto što se jako brzo čita. I ja iskreno najviše volim fantastiku. Tako da to je stvarno nešto u čemu ja uživam, u čemu kad uzmem da čitam, mogu totalno da se izgubim i odem u neki fiktivni svet i to je ono što zapravo meni treba i ono što me zapravo vuče da čitam sve više i više. Mirina, hvala ti mnogo na vremenu koji si izdvojila za gledalce 150 minuta. Evo, čuli ste preporuku hashtag ili hashtag BookTok, na engleskom naravno, BookTok. I pronađite knjigu koja vama odgovara. Nemojte se ustručavati. Godinama pričamo o tome kako pretvoriti društvene mreže u nešto što je edukativno. Ovo je dobar način. Siguran sam da ćete i sami pronaći preporuku.